Mravi i veliko drvo. Priča o timskom radu i saradnji. U srednjoj šumi punim života živelo je pleme malih crvenih mrava. Živeli su u mravinjaku ispod korena velikog i starijeg hrasta. Drvo im je davalo hlad i zaštitu, a oni su čuvali njegovo područje. Jednog vrelog leta došla je velika suša. Kiša nije padala nedeljama, zemlja je postala tvrda i ispucala, a biljke su venele. Veliko drvo počelo je da gubi lišće, a njegovo stablo se savijalo od žeđi. Mravi su videli da njihovo drago drvo pati. Lišće je žutelo i opadalo, a grane su se savijale. Moramo nešto da preduzmemo, rekao je Marko, najstariji mrav. Bez ovog drveta izgubit ćemo naš dom. Mali mrav po imenu Miće imao je ideju. Čuo sam da postoji izvor čiste vode na kraju šume, rekao je. Ako svi zajedno radimo, možemo da donesemo dovoljno vode da spasimo drvo. Svi mravi u koloniji pridružili su se poduhvatu. Napravili su dugačak lanac od izvora do drveta. Svaki mrav je uzimao kapljicu vode i prenosio je sledećem u lancu. Bilo ih je 1000, a svaki je imao važnu ulogu. Rad je bio težak. Sunce je peklo, a put je bio dug. Neki mravi su se osjećali umorno, ali su ih drugi ohrabrivali. Nastavimo, vikali su. Zajedno možemo sve. I nastavili su da rade, kap po kap. Posle nekoliko dana napornog rada, nešto se promenilo. Drvo je počelo da oživljava. Novo lišće je nicalo, stablo je postajalo čvršće, a grane su se uspravile. Mravi su videli da njihov napor daje rezultate. Jednog dana, tamni oblaci su prekrili nebo i kiša je konačno pala. Kapljice kiše su padale na lišće drveta, a zemlja je pila vodu. Suša se završila, a drvo je bilo zdravo i jako zahvaljujući mravima. Mravi su naučili važnu lekciju. Kada se svi udruže i rade zajedno, mogu da postignu i najveće zadatke. Jedan mrav mogao je da donese samo kapljicu vode, ali 1000 mrava zajedno mogle su da spasu celo drvo. Drvo je raslo još stotinama godina, a mravi su nastavili da žive u njegovoj senci, znajući da su zajedno sačuvali svoj dom. Priča o mravima i velikom drvu prenosila se sa generacije na generaciju. I tako su mravi naučili da zajednički rad čini čuda. Njihova šuma je postala simbol saradnje i prijateljstva, a mravi su shvatili da kada se svi udruže, mogu da prevaziđu sve prepreke.